Znači, na početku je bilo dosta teško da nađem koji je pravi način, kako mogu da najbolje dođem do to rješenje, istinsko rješenje, pošto mnogo je otvoreno, može da bude bilo šta. Mislim, treba bude govorna mana, ali ima 300 vrsti govorne mane i onda sam probao više stvari i onda sam došao do ovo i bio sam kao, ne znam da li je točno, ne znam da li je pravilno, ali radi. Verujem, da, funkcioniše ili ne, idem. Da, idem. Da. I onda imali smo dosta improvizacije, tako smo gradili na početku scene, pa mnogo puta smo bili bez teksta, mislim, moj tekst se ne razume, ali ipak imam neki tekst. I na početku smo to, radili smo par vježbe za kako možemo više da improvizujemo one vježbe koje su od Whose Line Is It Anyways, ono poznata stara improv zazancija, metoda. I tako smo krenuli u proces i tako sam ja našao svoje radnje. I tamo sam shvatio da je nešto je došlo instinktivno, kao ono sa čašu, sa ne znam, milion stvari, a nešto je došlo smišljeno. Ali se mnogo toga se probuvaše. Mnogo se probuvaše, se pokušavalo. Da, mnogo se pokušavalo i još izađu nove stvari, tako da mislim, baš to je to, neka improvizacija u neka ramka, u neki tekst koji ne može promašiti i ljubav između nas, to je to.